Ruske trupe će uskoro imati za cilj da zauzmu 1/3 Ukrajine, smatra poljski premijer Mateusz Morawiecki. Vidim kako se ruske trupe pregrupišu, reorganizuju. Mislim da će oni uskoro pokušati da opkole ukrajinske snage, posebno u regionu Donbasa. A onda, pošto zauzmu 1/3 zemlje u Ukrajini, oni će želeti da pregovaraju za ove veoma jake pozicije, rekao je on za CNN. Morawiecki je rekao da saveznici Ukrajine moraju da nastave sa uvođenjem razornog skupa sankcija. Moskva se plaši od dugoročnih sankcija, rekao je on i dodao da se zalaže za konfiskaciju njihove imovine i da se čini sve što je moguće da prestane da se kupuje ruska nafta i gas. I pored toga što su zapadni saveznici već uveli oštre sankcije, premijer je upozorio da je cena ruske rublje u velikoj meri stabilna i da je to dokaz da su Putin i njegovi ljudi za sada u stanju da promene fiskalnu politiku, monetarnu politiku, finansijsku politiku na takav način da su donekle imuni na sankcije, bar u narednih nekoliko meseci. Narednih nedelja i narednih nekoliko meseci Rusija je spremna za ovaj rat. Nisam baš siguran da li su Zapad, da li su Sjedinjene države, Evropska unija i NATO spremni. Naše javno mišljenje je da će se umoriti od ovog rata, rekao je on. Morawiecki je također upozorio da dok se Ukrajinci bore lavim srcem, Zapad mora hitno da poveća snabdevanje te zemlje oružjem. Moramo da pomognemo Ukrajincima da brane svoju zemlju što je pre moguće. Naši dani su njihovi sati, naše nedelje njihovi dani. Treba im oružje ovde i sada. Rusija je velika zemlja sa mnogo roba, sirovina, resursa. Imaju veliku vojsku. Zbog toga mogu iznova i iznova da se pregrupišu i reorganizuju, dodaje on za